Šta, jel ide? Čekaj. Ajde, prođi. Samo polako da damo mjesta. Opa! Možete ne javiti. Kad prestižeš samo kažeš pazi lijeva, desna i sve to. Kroz sredinu. Tu je tvrđe. Dara, ti si mogu kroz sredinu, ti imaš iskustvo s ovakvim glasom. A juče sam ga... Treba čekat Sindru. Aha. Ja imam iskustva kroz sredinu sa ovim vinom. Da nije bilo labuda. To je sad Sindru da ponosim vidim. Sredina, Sindra, sredina! Da to pravu. Jedan ti kad se nabijamo pa... A nije. A da, to nas je fura, sjeb. Ne možemo se odlučiti, jevi, a otići uvijek. To je ne. Ajde, da ću vozi. Pogledaj što mi gume i ovi. Sindra, pa... Ajde, da, se sad iti kotiš, ajde. Jebi ja, pa moram čekat da kola prođe. Da imam mjesta na drugoj strani, neću kroz blat. Ključu kameru. Jesam. Daret! Pad. Tako koji je dobri pun. Čekaj. A vidi, turi se na to. Ima ženci ispred nas, malo. Ako to bude ovako, to turi se. A nije, ovo je... Nije, ovo je dobro. Dara, to samo lako koji se čeka svima. Jebate. Da tu. Tvrde su mi gume. Šta ne radim ja? Ne bi ti mi Što ovo sad? Kome? A nije ni sluša ovo. Čekaj, ovo da uslušam samo. Evo da, eri. Samo malo, ne mogu, bježi mi prednji kotač, malo. Nemoj me jebat. Ajmo da. Pa da, sam ti misliš nosit bicikli ili voz? Ja sam na biciklijadi. Sorry. Gle mene, ej. Gle mene kad upadnem u blok. A još vojst naprijed. Ne, sam ti jesam. Jebao se. Sve mi padne bicikl u blok. Ja svoje mi sura s ove posto. Dobro da, sad ću ja spustiti. Ovo je malo pre... Krozi. Tu bi izekam malo zapravo.
Tu bi imao onaj veliki žeton iz vodovoda. Četiri buš. Imam ja kemijsku, daj na crtu. Imamo kemijsko, ko da se... Evo ga. Nije duboko ovdje. Sve nije. Ova bila se makro. To, kad spustiš gume, ide ko? Ko gume? No, daj dečki, ja ne mogu izvući bicikle. Čekaj, se uslikam, stani tu. Da, slikaj. Ajde dok snima kamera, daj, požuri, evo, ode mi memorija. Čekaj, upast čija, nema veze. Joj, paputa mi. Čekaj, tenice mi ostalo jebati. Morat ćeš ruku. A moraš leći, blačati. Hvala jebati. Gle, od vas dva izaberi manje. Ali ovdje ćete definitivno potonuti. Ovo je ja mislim da sam tražio što si dobio. To volim. Ide. Gledam nešto drugo i našao se mi se blizu. Jel vidi da se može proći? Klipa i stide. Opa,